jedne prilike, davno je to bilo, dođe čovjek iz Gornjeg Sela, iz Ljubiša, neko je bio i sad nije bio gore put preko, preko Gornjeg Ljubiša, preko Zlatibora, nego je bio kolski put i došao on, zima je bila, onako, zimsko doba, dovede on konja, ja da jašem konja, da idem da preglavam neku babu. I sad ja došao, gdje je, da vidim baba, ma doktor, ajde, čedi, bamo da mi progovorimo, znam ja da ćemo mi popiti, daj da vidim bakar šta je bilo, koga da pregledam, ja izvadim toplomer i onoj babi stavim potpazo toplomer. I šeđali mi, pričali, a pijemo pršuta, ovo ono, pričaju oni za, za novjetaju. Ja rekao, moralo da se ide, Boga mi već je kasno noć. Kad dođem, baba, ona jada dima, dijete, meštini, da mi ovo ne turi sinoć, ja umrijem.